Šta se dešava? I tada sam najavio da čovjek ulazi u godinu 1 na 1 sa svojom dušom. Talas koji dolazi sa strunca, energetski talas koji će spržiti sve ono što je zlo. Sada sve više i više ljudi ljubavlju osvešćuje ono što je neljubav i shvata u suštini da strah ne postoji. Milan Nikolić iz Ana, autor ezoterične duhovne literature, nekaj čisto novega, kar i ljubavne, ja, in ljubezenske, neko novo izkustvo branja takšne literature, ki te povede nekam globoko notri, nekam v prostore, ki so nam na neki ravni znani in domači in se prebujajo in je ob tem zelo, zelo lepo. Milan Nikolić iz Ana je moj gost že drugič in z veseljem najavljam, da bo tudi gost v Sloveniji, da prihaja že v mesecu oktobru v Slovenijo. Spodaj boste imeli vse napisano za tiste, ki vas zanima. Število mest seveda je določeno in omejeno, tako da pohitite s prijavo in z vsemi informacijami vam bomo seveda z veseljem na voljo. Veliki pozdrav za tebe, Tanja, za tvoje gledalce i radujem se ponovnom dolasku u Sloveniji. Hvala, enako. Danes bova spregovorila nekaj o znanju naših prednikov, k čemu se moramo pravzaprav vrniti, k čemu se človek mora vrniti, kako se združiti s svojim duhom, kaj se dogaja v nas ljudeh, vedno več zgodb prihaja na plano, kjer ni niti sledu več o nekem zdravem razumu ali srčnosti. Kaj ali kdo lahko reši našo družbo in pa omenjaš tudi kozmični val, ki je tu oziroma prihaja in kaj bo povzročil. Lahko začneva kar pri tem koncu oziroma pri tem, kar je najmočnejše, kozmični val. Midva sva prejšnjič govorila o kozmičnem človeku, razložila, kaj to pomeni. Kaj je kozmični val? Kaj bo povzročil? Predstavljam si, da prihaja nekje iz vesolja oziroma od nekih drugih sfer, ampak zakaj prihaja? Ja sam pričao sad u nekom intervju o tom kosmičkom talasu koji dolazi, kosmički val, kako vi kažete, koji dolazi iz negdje dubine kosmosa i zaista ako ljudi ukucaju na engleskom, na francuskom, na nemačkom, pronaći će sve o tome. Naravno, sve je to nekako apokaliptično i pokazuje da će to da uništi svet i ostalo, ali ljudi koji poznaju mene kažu ti si optimista. Ne, ja nisam optimista, ja se samo držim znanja. Znači, taj talas koji dolazi, on je strujni talas. Vi već imate odavnu teoriju o kosmosu kao električnoj struji i električni svemir, ajde tako da kažem. Prema tome, taj talas je isto kao struja, energetski talas koji dolazi da zapljusne našu planetu zajedno sa Suncem i doneće jedan veliki, ajde kako da kažemo, talas koji dolazi sa strunca, energetski talas koji će spržiti sve ono što je zlo. Naravno, njega predstavljaju da je to nešto što će uništiti čovečanstvo. Ja uopšte ne verujem u to. Zašto? Zato što kosmos podržava život. Ako kosmos podržava život, on ne može da uništi. On samo može da promeni nešto. A šta je to što menja? Pa diže svest na jedan viši nivo, uništava zlo onako kako smo mi znali do danas, jer čovjek jeste napravljen da ima u sebi dobrote i da ima jednu trunčicu onoga lošeg u sebi, u stvari te agresije da bi se branio, a ne da napada da ubija. S tim što smo mi podigli to zlo na mnogo viši nivo i počeli smo da ubijamo jedno drugo, počeli smo da uništavamo ovu zemlju, sada je svemu tome kraj. Dolazi jedan talas, ja sam najavio 19. avgusta promene, ljudi su rekli ništa se nije desilo, većina, međutim, jedan broj ljudi i tekako je video, mi možemo da pratimo situaciju, ako taj kraljica napokon umre. Dešavanja, zar nešto nije čudno da papa ukida malteške vitezove, zar to nešto ne znači nekim ljudima? Ja nisam dužan da nekome objašnjavam sada zašto i šta to sve znači i zašto je to papa uradio, ljudi koji znaju i razumeju. Znači, mnogo toga se desilo i vidimo velike pobune u svetu da je ljudima potpuno jasno šta se dešava. Dolazi do jednog dizanja svesti, razumevanja svega ovoga što se dešava oko nas, budi se opet taj vinčanski kod, naš kod, rodovski kod, neka ljudi nazovu kako god hoće,
taj rodovski kod koji je povezan sa zvezdama i zato sam i bio gore u Istri i u Kopru, u Sloveniji, da sam posetio sve te linije, gde sam shvatio da glagoljica, naše pismo, koje ima veze sa rozetom, odnosno sa elektromagnetizmom i azbuka koja je direktno povezana od Vinče sa zvezdama, čoveka povezuje sa zvezdama i ono što je Tesla rekao, čovek je jednostavno aparat koji je baždaran na zvezde i na prirodu. Mi jesmo takvi. Prema tome, taj talas koji dolazi, ne dolazi da nas uništi, nego dolazi da nas niveliše, da nas vrati u prirodno božansko stanje čoveka, gdje čovek napokon shvata ko je. Kosmički čovjek, da on svojim duhom može da putuje kosmosu, da svojim duhom može telo uvek može preko duše da se spoji sa duhom. To su ta tri nivoa čoveka, duh, duša, telo. Ne vidim uopšte problem zašto izbegavati i kriti od nas da mi jesmo sve to, a ne samo telo. Mi kada se vezujemo za telo i ovi koji danas gospodare svetom, koji žele čoveka da vezu samo za telesno i za materijalno, i onda uvek nam predstavljaju vođe, predstavljaju put, kuda da idemo. Sada je došao Bog i kaže, ja stižem, ja vam pokazujem put, ili ćete ići po tim putom, ili vas neće biti. Evo, tome se radi. Tu je ta, ili ćemo prihvatiti božansko u nama, svetlost u nama, ili nećemo. Ili ćemo biti dobri, ili neko hoće da nastavi sa svojim zlim delima. Pa nastavi, druže, ja nemam nikakav problem, nastavi da kradiš, nastavi da ubiješ, hoćeš da vidiš šta stiže. Jednostavna stvar. Kakšen je ta proces ponovnega združevanja z duhom, svojim duhom? Se pravi, na kakšen način ta proces človek... Odlično pitanje. Zašto? Ja sam još 2019. u svojoj knjigi, kad sam predstavljao svoju knjigu, to ima na YouTube-u, znači pre ove korone, najavio, i tu sam i pokazao, ako mogu da pokažem, ovaj simbol. To je simbol za dušu čoveka, odnosno jednoglavi orao sa duplim krilima. Muško-ženski princip i muško-ženski princip u ženi i žensko-muški princip u muškarcu i ženi, sad sam pogledao. Ali, šta se dešava? I tada sam najavio da čovjek ulazi u godinu 1 na 1 sa svojom dušom. To mnogi nisu shvatili, a kako je krenula onaj zatvaranje sve i da smo ostali sami 1 na 1 sa sobom, onda smo shvatili i vidjeli da nam slušaju misli, znači duša se probudila. I rekao sam da od 2021. i ove godine čovjek već ulazi u poznaju duha. Šta znači u poznaju duha? Pa kad čovjek dođe i spozna svoju dušu, duša je uvek dobra, duša je uvek puna ljubavi. Kad sazna tu ljubav i preko reči, govoreći istinu, on počinje da budi sva svoja sećanja, odnosno memoriju. Sećanja je memorija. A kakva je memorija u nama zapisana? Pa zapisana je gen duše, svih naših reinkarnacija života i gen tela svih naših predaka. I dolazimo do sećanja, dolazimo do spoznaje šta je bilo, šta se desilo, kako se to odigralo i kuda idemo. I naravno, shvatamo i onu četvrtu stvar, kuda idemo nakon smrti. Odnosno, smrti ne postoji u onom smislu kako su nama objasnili. Mi i dalje postojimo samo u drugom obliku. Sada je taj problem straha i ljubavi, ono što bi rekli. Ili ljubavi i neljubavi. Ajde tako da izgovorim, pošto smo rekli da strah izbacujemo iz našeg rečnika i koristimo neljubav. Odnosno, to je sve ono što nije osvešćeno. Sada sve više i više ljudi ljubavlju osvešćuje ono što je neljubav i shvata u suštini da strah ne postoji, da smo mi beskonačna, besmrtna bića koje su došla ovde da služe kao misija Bogu, da On se kroz nas izgrađuje. I jednostavno to buđenje ide preko reči. Reč je čoveku data da se probudi. Znate, meni govore ljudi, mudrost je, kaže, ćutanje.
što ne treba, kaže, da govoriš gomilu tih stvari, jer, kaže, i zlo dođe preko dobrih namera. Pa ja znam i da ribu ne možeš da upecaš ako riba ne otvori usta, je li tako? Ali ne može ni da se hrani ta riba ako ne otvori usta. Znači, neko mora da kaže. Jer zapisano je da će doći vreme kad će Bog dati ljudima reč i mudrost, određenim ljudima da kažu. Ti ljudi nikoga neće napadati, nego će samo raskrinkati situaciju kakva jeste. Mi u ovom vremenu ne znamo šta je to čovek. Imamo pogrešnu percepciju o čoveku koji živi na zemlji materijalno. Ovo nije planeta Zemlje, ovo je planeta vode. Sve 80% smo voda, sve je na ovoj planeti voda. Prvo i osnovna promena tu mora da shvati. Zašto? Pa voda je prenosioc informacije. Voda je prenosioc informacije. Lek je u vodi. Misao je ta koja donosi informaciju vodi. Moramo da promenimo potpuno pogled na ovaj svet. Sada, kosmos se trudi i kosmos će doneti tu promenu. To je taj kosmički talas koji dolazi. Talas ljubavi. Njega nazivaju da donosi solarnu oluju jačine x 200+, nikad zabeleženu u istoriji čovečanstva. I da će ona sravniti sve. Ne, ona će samo spržiti mrežu, misaonu, emocionalnu mrežu, koja je stvorena iznad naših glava, a stvorena je od naših misli i emocija. Kada se nama serviraju misli i emocije straha, ta mreža je upravo takva. Zato se sada forsira što više agresije, rata, nesreća, ekonomskih kriza, da bi se ljudi sve više i više plašili, da bi ta mreža bila čvršća i zadržala taj energetski talas koji dolazi. To neće moći. Ta mreža će nestati. Ta mreža će nestati i kada govorim o vremenu kao večnosti, ja kažem sebe, uvek sam se držao da sam ja sam sebi eksperiment. Kada sam pisao knjigu Lanac ljubavi, to je bilo 2010. 11. 12. sam je objavio. Ja danas shvatam sve to. Evo, čitala si knjigu, evo je ta mreža. Sve slike u ovoj knjizi su kodirane i šifrovane. To je ta mreža. Evo, ponovit ću. Tu mrežu koju kaže da se prostire na 11 km nevidljiva je, ali ona postoji, nevidljiva je našim čulima, ali ona postoji, sastavljena je od misli i emocije i osjećanja čoveka, svih ljudi. Kada se nama servira strah, ona je sve gušća i gušća i ona nas drži u 3D dimenziji. Zato kažem, kogod nameće ljudima vođu, novi pravac kuda da se ide i ostale stvari, nove filozofska prava, ne, postoji samo jedan put čoveka, a to je povratak Bogu. Povratak Bogu, povratak prirodi. Nema ljudskog vođe. Ne postoji. To je trodimenzionalni svet. Mi idemo ka petodimenzionalnom svetu. Ka galaktičkom čoveku, čovekom oslobođenom svih stega, čovekom koji će svojim elektromagnetizmom, muškom-ženskim principom, jer muškarac je elektricitet, a žena je magnetizam. Pa pazite, i u Bibliji piše, Bog je čovek od muškarca i ženu, ali i jedno u drugom su. Zašto? Muškarac, dominantan muškarac ima muški princip, ali ima ženski princip magnetizma. To je ta duhovnost, desna hemisfera mozga, umetnost. Ali zato i žena je magnetizam, ženski princip, ali ima muški princip u sebi koji je elektricitet, koji daje kreaciju, daje ove druge stvari, borbe za život i sve to. Šta se nama danas servira? Da muškarac postane žena, a žena da postane muškarac. To je nemoguće, to nije prirodno. To ne može da opstane. I zašto se to forsira? Pa upravo zbog ovoga što pričam. Da ne bi došlo do promene.
da ne bi došlo do promene svesnosti, iznizanje svesnosti. Nećemo mi da menjamo svesti i sad nešto se mi promenili, ne, nego da podignemo svesti, da shvatimo šta je to ljubav. Ljubav je univerzalna energija, stvaralačka svega. Da je propustimo kroz sebe i da postanemo bolji ljudi. Govoril si, da 2-3% ljudi, ki se pravi, da je to kritična masa in da je dovolj 2-3% ljudi, da se ozavesti, da dvigne svojo dušno vibracijo do nivoja, kjer razume, dojame, pravzaprav zakaj gre v svetu. Kako je to možno, da je to dovolj? Na drugi strani ostaneš recimo 97-98%. A je res 2% dovolj? Da li je zapisano u svim starim knjigama da će odjednom ljudi samo progledati i vidjet će ovaj svet kao nikada do sad, potpuno drugačije boje i ostalo? To je zapisano, to nisam ja rekao, to su davno proroci rekli da će se dogoditi. Kada će se dogoditi? Onoga trenutka kad se čovečanstvo probudi. Zašto je toliko mali broj koji razume mene, s tim što ja pokušavam najprizemnije, najjednostavnije ljudima neke stvari da objasnim, ne idem u one velike dubine i tajne koje još nisu dostupne ljudima, niti mogu da shvate, niti mogu da razumeju, nego mogu samo to da gledaju kao neki naučno-fantastični film. A ono je realno baš tako. Kad vi imate yin-yang, dobro i zlo, u svakom yangu imate yin i u svakom yingu imate yang, one male kuglice. E sad zamislite te kuglice da počnu da rastu. Šta se dešava? Puca sistem. U elektromagnetizmu, elektricitetu, kada jedna pozitivna čestica napravi pomak, njoj treba izuzetna energija da izvrši taj rad, mnogo energije. Zamislite jednog čoveka koji sada pokušava da objasni ljudima nešto. Njemu treba izuzetna energija. Šta radi ceo taj sistem? Njemu treba 1000 puta jača, 1.000.000 puta jača energija da spreči taj pokret. To je u elektromagnetizmu poznato. Zato jedan čovek koji krene da menja, kao Tesla što je menjao, njega je napadao ceo sistem, jer ne može da ga zaustavi sa tom silinom koju on ima u sebi. Zamislite sada da imate 10.000 Tesli, ili na 8,5 milijardi ljudi imate 180 miliona Tesli. Pa da li će sistem da ostane? On nema snage da zaustavi promenu. Jer mu treba nenormalno velika energija da to uradi. A on energiju od čega crpi? Upravo od ljudi. A ta energija koju ova druga skupina od 182% probuđenih, 180 miliona, dobije od Boga. A ko će da dobije bitku? Pokušao sam da spustim na najjednostavniji nivo. Kada sam rekao 19. avgusta ove godine kreće promena, pogledajte buđenje u celom svetu. Pogledajte, u Češkoj imate demonstracija protiv NATO. U Engleskoj, u Nemačkoj, u Holandiji, ovde kod nas. Šta se to desilo? Zašto ljudi odjednom? Naravno, nema još to kanalisanja, znate, jer te sile i dalje žele tu energiju da upotrebe na ono što njima odgovara. Međutim, pojavljuje se sve više i više ljudi kojima je priča potpuno jasna. Znate, naši mainstream mediji su odavno zaokupljeni i okupirani, ali YouTube kanali su isto tako. Na YouTube kanalima možete da čujete mnogo tih skrivenih. Zato ja kažem, ne treba se plašiti tame, jer tama je deo svega. Svetlo se rađa iz tame. Senke su opasne. Oni koji se muvaju levo, desno i pokazuju ljudima pravac kuda da idu. Nema! Pravac je jedan. Božanski. Otkrite Boga u sebi.
Zdaj se postavljam recimo v položaj nekega gledalca, ki se v tem trenutku misli, pa sej tudi Milan Nikolić kaže pot, tudi on kaže, kaj je prav, kje naj gremo in tako naprej. Kaj je razlika? Velika je razlika. Šta je razlika? Kada neko uputi pravac i kaže ovaj čovjek je naš vođa, mi ćemo slediti to i to, naš put je taj i taj, to je to. Kad se kaže božanski pravac, pogledajte svuda oko vas. Sve je Bog. Zašto kažem? Ja stalno govorim na svim svojim predavanjima. To su moja razmišljanja, moj put. Ja sam jedan materijalizovana grudva svetlosti koja je došla na ovu zemlju, misao Boga. Moj put je taj dolazak i odlazak. Tvoj put je isto. Koliko zraka ima sunce, toliko ima puteva. O tome se radi. Povratak Bogu ide na ličnom planu. Ili ćeš se vratiti ili nećeš. Tu ne, znači, to je sfernog oblika. Nema jedne linije. A kad se sredi linija, to je ili politička struktura, ili organizacija, a onda vidite da je sve to nekako udruženo sa svih strana, pa se pravi jedan pravac kuda čovečanstvo da ide. Ne. Ovo je povratak Bogu sferno. Da, razumijem. Dobro, hvala. Omenil si Zemljo in omenil si planet vode. Kaj je zdaj to? Mislim, kaj se pa dogaja z Zemljo? A smo mi zdaj na Zemlji? Kaj je ta razlika? Pravzaprav nisem dobro razumela. Nama se upravo zbog materijalnog sveta predstavlja Zemlja kao planeta Zemlja. A u stvari nije ovo planeta Zemlja, ovo je planeta vode. Jer mi smo napravljeni 80% od vode, čovjek je 80% voda. Naša Zemlja, planeta je voda, kompletno voda. Znate, čovjek funkcioniše njegova sam sistem lečenja. Vi kada udarite sebe ovako i napravite neku modricu i naduje se. Šta se to naduje? Pa tečnost, voda dođe u taj deo tela da nas leči. Ne dođe Zemlja da nas leči. Voda je informativno polje zadržano svesti čoveka. I kada mi shvatimo da smo na planeti vode, mi ćemo shvatiti kako funkcioniše informaciono polje i kako se stvara struja. Znate, kada pogledate stare hramove koji su pravili i dođete i izmerite na nekom mestu neverovatnu voltažu, visoko voltaža struje, pa kaže kako su znali na tom mestu da naprave hram, pa kaže podzemne vode prolaze i u rezonanci sa nebom i zemljom na površini zemlje se stvara elektricitet. Voda je važna. Zato je danas voda zatrovana. Kako pa je s tem, zdaj je moderno samooskrba? Se pravi, da ljudje delamo z zemljo, imamo svoje vrtove, imamo svojo hrano. Kaj pa v tem kontekstu zemlje? Ne znam koliko je poznato, u zemlji imate hormon sreće. Znači svaki čovjek koji uzme zemlju u ruke, on je uvek u dodiru sa hormonom sreće. Sa pokretima, on jednostavno zemlju obrađuje i sebe hrani. Znači, naši stari, moja majka, nikad nije posejala bilo koju biljku, paradajz, krastava, šargarepu, u stvari ne znam, sva ovo što se od semena pravi, bundeve i ostalo, a da nije liznula to seme, pa stavila u zemlju. Zašto? Prenosila je genetski kod. Pljuvačkom je prenosila genetski kod da biljka hrani mene i nju samu, njenu porodicu, onako kako je ona napravljena. Znači, mi smo direktno povezani sa zemljom u smislu da smo ta materijalna bića koja u sebi imaju prah odakle su stvoreni. Ali, najviše imamo vode. Nijedno seme neće da nikne ako ga ne zaliješ. Ništa neće da ide bez vode. Znači,
povratak prirodi koje sada ide, gde ljudi imaju želju da se povežu sa prirodom, da uzmu tu zemlju u svoje ruke, jeste pravi način naše majke zemlje da nas vrati sebi. To je ono što ja kažem, moja majka je znala da seme kad lizne i posadi hrani nju i njenu porodicu. Naša majka zemlja, naša priroda nas zove nazad. I to je kosmički proces gde se mi vraćamo majci da bi kroz majku opet upoznali nevidljivu svoju prirodu, a to je sam Bog Otac. To ljudi idu ka majci, sve više i više, priroda, kosmos nas i majka nas tera da se vratimo, jer opet se vraćam na Teslino znanje. Mi smo aparati baždareni na prirodu i na zvezde. I ne možemo, ta energija je buđenja krenula, a sad je sve jača i jača potreba. Koliko ljudi želi da se vrati, da izađe iz gradova, da se vrati priroda. Ogroman broj. Iako je to mali deo u odnosu na većinu. Nema polariteta, pola-pola. Ne. To je ti 2%. I to je ona snaga koja će da, uz Božju pomoć, da rasturi ceo ovu matricu materijalnog sveta, gde čovek ne zna šta je, ne zna ko je. I misli da je samo ova figura, telesna figura koja se vidi na njemu. A on je mnogo, mnogo, mnogo više od svega toga. Bomo o tem še nadaljevali tudi na predavanjih v Ljubljani. Obećavam da će biti jako zanimljivo i da ću baš dati sve od sebe i da ću ljude saslušati posebno i dati odgovore na sva njihova pitanja. Zelo se veselim. Hvala za ta pogovor.